Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu rešavamo zadatak vezan za kompleksne brojeve i radimo zadatak kako da predstavimo kompleksan broj u odgovarajućem trigonometrijskom obliku. Dat nam je kompleksan broj set jednako minus 1 plus i koren iz tim. Mi znamo da kompleksne brojeve možemo da napišemo kao njihov zapis x plus i y, a ako želimo da ih predstavimo u trigonometrijskom obliku, potrebno je da ih zapišemo kao c jednako r kosinus teta plus i sinus teta, pri čemu su ovo formule za r i za tetu, govorili smo o njima u prethodnim videima. X je realan deo kompleksnog broja, dakle ovde je to onaj deo koji uz sebe nema ovo slovo i, dakle x će biti minus 1, a y je imaginarni deo kompleksnog broja, dakle to će biti onaj koeficijent koji je uz i, bit će koren iz 3. Sad mi r dobijamo po formuli koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat, odnosno r će biti jednako korenu iz x na kvadrat je minus 1 na kvadrat plus y na kvadrat je koren iz 3 pa na kvadrat. R je jednako korenu iz minus 1 na kvadrat, to je minus 1 puta minus 1, odnosno 1, plus koren iz 3 na kvadrat je 3. R će biti jednako korenu iz 1 plus 3 je 4, kada se to sabere, odnosno R je koren iz 4, to jest 2. Dobili smo da je R 2, potrebno je sad da dobijemo i koliko je teta. Teta je jednako, gledamo ovu formulu, što se tiče ove formule, pratimo kakvi su x i kakvi su y. Dakle, x nam je minus 1, odnosno negativno, dakle, bit će ili ovaj slučaj ili ovaj, pošto ova dva slučaja su kad je x negativno, a y je pozitivno. Da, znači to će biti ovaj drugi slučaj, x je manje od nule, a y je veći ili jednako nuli. I onda primenjujemo ovu formulu, dakle, bit će teta jednako arkus tangens od y kroz x plus pi, to jest teta će biti jednako arkus tangensu od y kroz x, y je koren iz 3, x je minus 1 plus pi, teta će biti jednako arkus tangensu od, ovaj minus možda se popne gore kod ovo koren iz 3, ovo kroz 1 više ne mora se piše, pošto kod imate razlomak da je nešto kroz 1, to i ne mora se piše više, i plus pi, teta će dalje biti jednako, arkus tangens od minus koren iz 3 je minus 60 stepeni, znači to je arkus tangens, ili minus pi trećina, kako god mi u trigonometriji sa pi označavamo ugao od 180 stepeni, a pi trećina će nam biti zapravo trećina od 180, dakle 180 kad se podeli sa 3 dobije se 60 stepeni, dakle to je, ne pišemo više arkus tangens, nego pišemo minus pi trećina plus pi. Teta je jednako, sad ko želi ovo, minus pi trećina može napiši kao minus 60 stepeni, a pi može da napiše kao recimo plus 120 stepeni, 180 stepeni, pardon, da mu bude intuitivno lakše kako se ovo računa. Ali ja mogu recimo ovo pi da napišem kao recimo pi kroz 1, da ga prebacim u razlomak pa da sedim ove razlomke i da ga proširim sa 3 da dovedem na zajednički s ovim drugim. Znači to će biti jednako minus pi trećine plus pi kad pomnožimo sa 3 dobijemo 3 pi, 1 kada pomnožimo sa 3 dobijemo 3 i teta je dalje jednako minus pi trećine plus 3 pi trećine je 2 pi trećine. To smo mogli da uradimo i ovako kao minus 60 plus 180 stepeni pa da dobijemo da je to 120 stepeni pa onda tih 120 stepeni da nazad prebacimo u pi, to bi takođe se dobilo da je 2 pi trećine, pošto to je 2 puta 180 kroz 3. I dobili smo koliko su nam r i teta i sad samo napišemo kako glasi naš trigonometrijski oblik kompleksnog broja. Dakle, formula je r, r nam je dvojka, puta
kosinus teta, to je kosinus teta je 2 pi trećine, plus i sinus teta, znači umjesto tete pišemo opet 2 pi trećine i dobili smo trigonometrijski zapis našeg kompleksnog broja. To je to što se tiče ovog videa. Dosta često će se vidjeti da u srednjoj školi se ne radi po ovoj formuli za teta, nego se intuitivno pronalazi kom kvadrantu kompleksne ravni pripada ovo. Dakle, imamo x osu y minus 1 je recimo negdje ovdje po x osi, koren iz 3 je recimo ovdje i onda se recimo uoči da je ta tačka z zapravo pripada drugom kvadrantu i onda kada se ovaj, da kažemo, traži tangens i dobije se da je minus pi trećina, zapravo se vidi ako bi bio minus pi trećina da bi pripadao četvrtom kvadrantu, što ne može, a s obzirom da je tangens pi periodična funkcija, onda mu dodamo, da kažemo, još jedno pi da bi postao neki ugao drugog kvadranta, to je dakle upravo ovo što smo radili ovom formulom i dobit će se da je to ugao 120 stepeni, odnosno 2 pi trećine. Dakle, možete raditi ili ovom formulom ili intuitivno da gledate kom kvadrantu treba da pripadne vaše rešenje. To je to što se tiče ovog videa. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video, da se pretplatite na naš kanal. Mi se uskoro vidimo sa novim videima. Pozdrav i sve najbolje!